Šta tražiš u vasioni? Pismo kosmonautu. Zar nismo dovoljni, ja, ti, on, mi, vi, oni? Hteo bi još nekog da nađeš tamo negde u vasioni. Imaš kuću, u kući čeljad, veselo potomstvo. Imaš hlebac, so i vodu. I jastuk, i jutro heklano suncem. Imaš vrapca, najlepšeg čovečuljka na svetu. Idi na trešnju, to je tvoj kosmos, zvezdarnik plodova. Imaš šumu i šumsku jagodu, pa potok internet prema moru. Šta kažeš za mravinjak, u njemu mrav učitelj? A gorski vuk, tvoj rod rođeni. Poljsku ševu imaš, driker između zemlje i neba. A godišnja doba i drevne smicalice, u istom času ljubičice i pahuljice. I vatru imaš, zamisli vatru. Ponavljao je sve razrede onaj koji ne zna da je dimnjak objava čovečanstva. Imaš prozor i staklo, kakvo otkriće. Pod prozorom ladolež, u njemu štuca jučerašnji vetrić. U dvorištu kvočka i pilići, vrtić vasione. Eno i goluba pismonoše. I lubenicu imaš čoveče, prepune vreže. A tebi kao dosadno bežiš iz zemljine teže. Ostavi nebo, deci, molim te.